U okviru drugog poziva Interreg IPA programa prekogranične saradnje Srbije-Bugarska, sportski centar Pirot je konkurisao sa projektom Mobilnost za čist vazduh. Reč je o projektu u oblasti zaštite životne sredine. Partner je opština Vršac, sa kojom je sportski centar već sarađivao kod projekta izgradnje Adrenalin parka u Pirotu. Sportski centar Pirot je vodeći partner. Oko 580.000 evra je ukupna vrednost projekta i sam projekat se bavi problemom smanjenja zagađenja vazduha od automobila, znači i promoviše urbanu mobilnost, odnosno čist prevoz, biciklističke stanice, javni prevoz biciklima, biciklističke staze i kod naših partnera nabavku jednog električnog autobusa i niz nekih drugih aktivnosti koje su predviđene projektom. Ideja nije nova, takve stvari su normalne u uređenim zemljama poput Holandije, Danske, Švedske. Projekat promoviše zaštitu životne sredine i zdrave stilove života. Projekat promoviše jednu prosto mrežu javnih biciklističkih stanica na kojima bi se iznajmljivali bicikli i koristili se u samom gradskom prevozu, koji sam Pirot i jeste grad biciklista i ranije je bio i verovatno biciklistima treba kraće vreme da stignu od tačke A do tačke B u bilo kom mestu u gradu. I pored toga imamo i neke stanice pored za popravku bicikla za naše sugrađane koji imaju svoje bicikle. Znači, promoviše se prosto, nama se uklapaju naš sport, fizičku aktivnost, ali se promoviše da smanjimo korišćenje automobila za zagušenje saobraćaja. Projekat sportskog centra Pirot uspešno je prošao prvi krug. Ako sve bude u redu i u drugom krugu stroge kontrole Evropske unije, realizacija ovog projekta mogla bi da počne sredinom 2019. godine.